Knjiga neobičnog naslova Znam večna sadašnjost u stvari predstavlja jednu specifičnu interdisciplinarnu studiju između istorije umetnosti i književnosti, ali takođe i intertemporalnu studiju između barokne kulture i savremene književnosti. Koncept knjige je prepoznavanje određenih matrica mišljenja koje su nastale u baroknoj kulturi, prvenstveno percepciju vremena i prostora, specifičnu za baroknog doba, jednu polifoniju vremena i prostora koju nam barokna kultura otkriva i u stvari sada sagledavanje upravo refleksije tih matrica u tri dela moderne i savremene književnosti. Jedno je delo Itala Kalvina, Nevidljivi gradovi, Saturnovi prstenovi Zebalda i Dragana Velikića, njegov najnoviji roman Islednik. Ideja je bila da se pokriju tri različite periode, znači mi govorimo o polovini 20. veka, samom kraju 20. veka i početku 21. veka, takođe i tri zemlje i tri kulture, upravo da se pokaže da kao što je barokna kultura bila jedan veoma globalni, prvi globalni fenomen, takođe jedan interdisciplinarni fenomen, da upravo na taj način opstaje i u našem vremenu. I ono što, po čemu je knjiga dobila ime, je koncept jednog baroknog teoretičara Thomasa Browna, koji je u stvari tom konceptu samo dao definiciju, ali postojao je i prožimao je baroknu kulturu, a to je ideja da prošlost nikada nije prošla, da prošlost nikada nije minula, da ona večno postoji kao senka naše sadašnjosti, da ona prožima našu sadašnjost i da ona u stvari predstavlja neku vrstu temelja našeg vremena.